Poštovani gledalci, dobroveče. Ovo je emisija Termin televizije Jagodina, a naš i vaš večerašnji gost je gospodin Života Starčević, predsednik gradskog odbora Demokratske stranke Srbije u Jagodini. Gospodine Starčeviću, dobroveče i dobrodošli. Dobroveče, bolje vas našao. Evo, ova 2012. godina polako se bliži kraju, a svakako ono što zaokuplja najveću pažnju srpske javnosti je Haški tribunal ovih dana. Jeste, presude Haškog tribunala vezane za hrvatske generale Gotovinu i Markača, kao i presuda Ramušu Haradinaju i njegovim saradnicima, je zaista izazvala veliku pažnju ne samo u Srbiji, ne samo u regionu, već u čitavom svetu. Naravno, one koje je ta presuda najviše pogodila, jesmo mi, i jednostavno ovde je javnost reagovala burno. Možemo reći da su bukvalno svi osudili takav završetak procesa protiv hrvatskih generala i Ramuša Haradinaja, iako je negde postignut kakav takav konsenzus, postignut je oko mišljenja o tim presudama. Svakako da su te presude sramne. Haški tribunal je formiran od strane Ujedinjenih nacija kao sud koji je trebao da uspostavi pomirenje na prostorima bivše Jugoslavije. Ove presude svakako nisu način da se uspostavi pomirenje, naprotiv, to je pravi način da se naruše i inače krhki odnosi između Srbije i Hrvatske. Svakako da te presude nisu presude koje će pomoći u pregovorima i rešavanju situacije u našoj južnoj pokrajini, Kosovu i Metohiji, i jednostavno te presude su učinile mnogo lošeg i za državu Srbiju, ali i za okruženje. Jednostavno, te presude su pokazale da je Haški tribunal sve vreme bio politički sud, da je to praktično sud koji je uglavnom formiran da bi osudio Srbe za ratne zločine, da su ove presude oprale jednostavno zločinačko delovanje drugih država, oprale su sve zločine iz Hrvatske oluje, jer jednostavno niko nije osuđen za te zločine, ne samo u Hagu, nego ni u pravosuđu Republike Hrvatske. Tako da i sam mnogi mediji su ovih dana pravili i sabirali koliko je preko 1000 godina, znači 1300 godina, preko 1300 godina su osuđeni Srbi u Hagu. Hrvati su 200 i nešto, svi ostali znatno manje. Jednostavno i to govori o tome da Haški tribunal je imao dvostruke aršine, da nije sudio po pravdi, već je sudio verovatno po nečijim političkim interesima. Demokratska stranka Srbije je snažno osudila te presude. Demokratska stranka Srbije je inicirala jedan proglas Srbija je ugrožena, koji se nekako poklopio sa datumom tih presuda. U tom proglasu govorimo između ostalog i o tome da treba da odustanemo od evrointegracija, da su mnoge države uticale između ostalog i na presude Haškog tribunala i da se time pokazala pokazao prosto nedostatak volje, da ne kažem zla namera mnogih članica Evropske unije, ne kažem svih, i pojedinog dela međunarodne zajednice prema našoj zemlji. Prosto Demokratska stranka Srbije smatra da Srbija posle takvih presuda treba da prekine svaku saradnju sa Haškim tribunalom. Takođe i bivši sudija Jeffrey Nice je takođe rekao da je Haški sud postao jedna politička institucija, kako ste malo pre i vi rekli. Naravno, ne samo Jeffrey Nice, tu je i Carlo Del Ponte i mnogi drugi. Prosto Haški tribunal je doživao kritike i Srbije, doživao je kritike iz dela javnosti i međunarodne zajednice koji je istinski posvećen pravu i pravdi. Takođe je kritikovani iznutra, od bivših, pa čak i od sadašnjih sudija i tužioca. Jednostavno, mnogi su rekli da te presude ne predstavljaju pravdu,
ne predstavljaju pravo, već predstavljaju jedan više politički čin, političku presudu. I takođe kaže se da su srpski generali jedini ti koji su po međunarodnom pravu osuđeni za komandnu odgovornost, dok to nije važilo za druge strane koje su takođe učestvovale u... Naravno, dvostruki aršini su vidljivi na svakom koraku i kod svake presude vezane za Haški tribunal. Mi imamo mnoge naše ljude koji su sada u Hagu i kojima se sudi za verbalni delikt, čak ne ni za komandnu odgovornost. Pa vi imate Vojislava Šešelja koji je već deseta godina u sudu i njega optužuju za nepoštovanje Haškog suda, jel te, a Ramuš Haradinaj je poštovao Haški sud. Naravno, to što je ubio 17 svedoka ili 19, kako vi kažete, to se ne računa, to je poštovanje suda. Jednostavno, te presude su izazvale ogorčenje čitave javnosti. Vi ste videli da je i naša država reagovala i sinoć je potpredsednik Vlade Republike Srbije na Savetu bezbednosti takođe osudio takvo delovanje Haškog tribunala, zatražio je da naši ljudi... Jer naprosto niko nije odgovoran za 300.000 Srba potrebnih u Oluji za zločine na Kosovu. Jasno je, ispada da je 300.000 ljudi iz Hrvatske samovoljno napustilo svoje domove. Ispalo je da su na desetine hiljada ljudi koji su ubijeni tamo sami povlačili oraze i vršili kolektivno samoubistvo, šta, s obzirom da niko nije osuđen za to, prosto navodi nas na takva razmišljenja. Takođe treba reći i to da je srpska javnost dosta se ustalasala oko toga, a takođe treba reći da sve to, da kažem, kod srpskog naroda izaziva određeni otpor prema ulasku u Evropsku uniju. Naravno, prosto više ni agencije koje su onako vrlo naklonjene evrointegracijama i da kažem uvek su navijale na tu stranu, više ne mogu da sakriju da je stav naroda Srbije većinski protiv ulaska u Evropsku uniju. Demokratska stranka Srbije svojim proglasom Srbije je ugrožena, kaže zašto ne treba ići u Evropsku uniju. Prvo, zato što većina zemalja Evropske unije, i to vidimo u ovim pregovorima, direktno narušava teritorijalni integritet i suverenitet naše zemlje, zato što primjena sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju i tekako šteti našoj ekonomiji. Iz kog razloga šteti našoj ekonomiji? Šteti našoj ekonomiji jer je učinila naša preduzeća nekonkurentnim na tržištu, samim tim ta preduzeća su poslovala nelikvidno i samim tim ogroman broj radnih mesta je izgubljen, radnici ostali bez posla, direktno zbog primjene sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju. Drugi razlog jeste taj što ćemo mi potpuno primjenom sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju morati da odbacimo sporazum sa Rusijom, zbog koga su mnogi investitori došli u našu zemlju i koji čini našu zemlju povoljnom za investicije. I da budemo iskreni, 90% firmi koje su došle u Srbiju došle su zbog tog sporazuma koje imamo sa Rusijom, koji je jednostavno izuzetno povoljan za firme iz Srbije i čini te investitore i njihove firme konkurentnim na svetskom tržištu i na ruskom tržištu pre svega, koje je zaista ogromno. Treći razlog, evo, sada će se otvoriti i tržište poljoprivrednih proizvoda. Ukinuće se carine i na većinu poljoprivrednih proizvoda. To će tek naše poljoprivrednike koji su inače u teškoj situaciji, u jako, jako teškoj situaciji, staviti u krajnje nepovoljan položaj. Sve su to prosto razlozi zašto Demokratska stranka Srbije smatra da mi treba da prestanemo sa jednostranom primjenom SSP-a. Pazite, ovde sad ne pričamo o obostranoj primjeni SSP-a. SSP važi za nas, ali ne i za zemlje Evropske unije. Tako da je to dodatno pogoršanje, dodatno i loš položaj prema naših preduzeća, naših poljoprivrednika, naše privrede, privrede u celini. Uostalom, ovo propadanje privrede u prethodne 4 godine i ovo preterano zaduživanje Srbije, kojeg smo bili svedoci, je direktna posledica primjene tog sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju. Naravno, to su glavni razlozi, znači Kosovo, ugrožavanje teritorijalnog integriteta, ekonomija, ali iskreno da vam budem, postoje i drugi razlozi koji nisu vezani direktno za nas, ali
posredno svakako jesu. Vi vidite da je Evropska unija u ogromnim problemima i ekonomskim i političkim, da su u mnogim državama Evropske unije javljaju štrajkovi, masovne demonstracije, protesti. Više nije to samo Grčka, već je tu i Španija, Slovenija, Portugalija, ali pogledajte, vi imate štrajkove i u Milanu, i u Parizu, u Nemačkoj, znači jednostavno svuda se javlja jedan veliki socijalni bunt, jedno veliko nezadovoljstvo, pre svega bahatim i neracionalnim ponašanjem administracije Evropske komisije i tih drugih tela Evropske unije, pre svega bahatim ponašanjem Brisela. Da ne pričamo o brojnim korupcionaškim aferama koje tresu, znači, Brisel i tu evropsku administraciju. Sve to dovodi do toga da se vrlo često na samitima država članica Evropske unije, mnogi vodeći ljudi tih država poprilično sukobljavaju. Evo imate zadnji samit gde je David Cameron, premijer Velike Britanije, zauzeo jedan krajnje čvrst i krut stav oko daljeg procesa integracija, pre svega oko ekonomskih procesa, oko formiranja budžeta za narednu godinu, prostog razloga što je svima jasno da ti ljudi koji su u evropskoj administraciji prosto ne polažu račune nikome kako se i na koji način ekonomski ponašaju, iz prostog razloga jer onda kada budu izabrani oni napuste svoje matice zemlje i više svojim biračima ne polažu račune. To je veliki problem i vidite i sami da su u EU također javljaju separatizmi i prosto politika dvostrukih aršina, kada je to u pitanju, politika dvostrukih aršina većine članica Evropskih unija, može da im se obije u glavu. Nažalost, meni je krivo što recimo najjači su pokreti separatistički u Španiji, koja recimo nije priznala Kosovo i Metohiju, i ne likujem ni zbog čijeg problema sa separatizmom, jer prosto ne želimo ni kod nas, ni kod drugih da se to dešava i prosto povelja Ujedinjenih nacija treba biti poštovana svuda. Međutim, kažem da prosto ta nekonzistentna politika Evropske unije je učinila da se stvore mnogobrojni problemi što ekonomske, što političke prirode. Gospodine Starčeviću, se vratim još malo i na Haški tribunal. Praktično, da li je Srbija pogrešila što je poštovala međunarodne obaveze? Naravno. Je baš izručenje naših građana i počelo za vreme vlade Vojislava Koštunice? E pa, dobro što ste mi postavili to pitanje. Ja bih da raščistimo. Naravno da je saradnja sa Hagom sada se pokazalo bila pogrešna. Ono što u narodu vrlo često vezuju vladavinu Vojislava Koštunice za isporučenje Slobodana Miloševića, generala, prosto želim da i to objasnim, da su to stereotipi koji su stvoreni u javnosti, jer Slobodana Miloševića je isporučila vlada Republike Srbije, čiji je premijer bio Zoran Đinđić, a akciju je direktno koordinirao Čedomir Jovanović, i to svi znamo, a tada je Demokratska stranka Srbije izašla iz te vlade Republike Srbije. To je bio direktan povod izlaska Demokratske stranke Srbije iz vlade. I mi više nismo činili tada skupštinsku većinu sve do 2004. godine. Što se tiče isporučivanja mnogih generala u vreme mandata Vojislava Koštunice, ja moram da kažem javnosti da su ti generali isporučeni na osnovu zakona koji je izglasan od strane svih političkih stranaka bez izuzetaka u Skupštini Republike Srbije i da je sa tim zakonom prekinuta praksa jednog, mogu slobodno reći, besprimerenog hapšenja, jurenja, stavljanja džakova na glavu mnogih naših državljana i odvođenju u Hag, već su tu postavljena neka pravila i uveden je princip dobrovoljnosti, znači svi ti ljudi su dobrovoljno otišli u Hag, to je jedna stvar, a druga, mnogo bitnija stvar, jeste da je tada država vodila računa o tim ljudima. U kom smislu? Da su im obezbeđeni i porodice, i da normalno žive i svi materijalni uslovi, da je njima obezbeđivana sredstva za odbranu, za život u Hagu. Znači, sve ono što je kasnije naša država napustila i ostavila i prepustila te ljude same sebi. Jednostavno, u tom trenutku Evropska unija još uvek nije priznala Kosovo, još uvek je postojala nada da
će taj naš put u evrointegracije doneti... Da ćemo preokrenuti tu priču. Da, praktično. Da ćemo tu priču praktično preokrenuti. Drugo, u tom trenutku jednostavno naša država je imala i druge probleme. Ja moram da kažem da je čim je formirana vlada Vojislava Koštunice, mi smo imali gotovo građanski rat na jugu Srbije, znači u ove tri opštine, Preševo, Bujanovac i Medveđa. I Medveđa. I prosto te neke stvari koje su jako bitne za nas se često zaboravljaju, a onda zluradi i oni koji nemaju argumente za svoju odbranu kad ih DSS napada, onda kažu pa evo, vi ste sarađivali sa Hagom, vi ste isporučili ovog i onog, prosto takve tvrdnje ne stoje, prosto situacija je bila sasvim drugačija. Ali takođe dolazimo tu i do apsurdne situacije, ako su ti srpski generali koji su bili u regularnoj vojci tada radili svoj posao i zbog toga su posle isporučeni, u slučaju ne daj Bože neke agresije na Srbiju, ko bi se odazvao na tom pozivu ako nema nikakvu zaštitu? Naravno, i još nešto moram da kažem, ti generali koji su sad u Hagu, svojim odlaskom su naročito pokazali kolike su patriote i pokazali su svu svoju veličinu. Prosto pokazali su da su vojnici države koju vole, koju cene i koju poštuju. Nažalost, politika dvostrukih aršina, politika presuđivanja u Hagu samo i isključivo i jedino Srbima je jednostavno učinila da su oni sada u jednoj jako lošoj i nezavidnoj poziciji i ja moram da pohvalim stav prosto juče na Savetu bezbednosti Ujedinjenih nacija gde je potpredsednik vlade tražio da naši haški osuđenici se vrate u Srbiju i da ovde odsluže svoje kazne. Prosto više je obesmišljeno svako njihovo bivstvovanje u tom sudu. Također ovih dana je veoma aktuelna i problematika oko administrativnih prelaza. Imamo pregovor u Briselu kojem je prisustvovao premijer Ivica Dačić, Hašim Tači i Catherine Ashton. Nekako u svetlu puštanja Haradinaja, nekako je još teže ovim kosovskim Srbima pala ta odluka o administrativnim prelazima koji treba da stupe na snagu 10. decembra. Ja moram da kažem da je sadašnja vlada nastavila politiku prethodne vlade kada je u pitanju Kosova i Metohija. Ona je prihvatila sprovođenje svih sporazuma koje je dogovorio Borko Stefanović, pa čak mogu da kažem i korak više, jer evo, juče je Borko Stefanović rekao da pod krivičnom, materijalnom i svakom drugom moralnom odgovornošću tvrdi da nikada nije bilo govora o oficirima za vezu. Vlada je jednostavno prihvatila sporazume o integrisanom upravljanju granicama, čuvenom IBM-u, gde taj sporazum kaže da će do 10. decembra biti implementiran na dva granična prelaza, a da će do 31. decembra biti primenjen, implementiran na drugim graničnim prelazima. Prosto se pitamo, dve su tu stvari koje Demokratskoj stranci Srbije, a ja mogu kažem i meni lično, zaista puno smetaju, a to prva je što... Tu se priča o tome da se praktično ništa ne menja, ali da to administrativno mora tako da se podvede. E, vidite šta, upravo sam hteo do toga da dođem. Kako mi to znamo? Ne postoji, ne kažem da postoji poverenje prema premijeru i njegovim izjavama, nego postoji jedan formalni problem, a formalni problem je što su ti dogovori usmenog karaktera, što se ne potpisuju nigde, ne postoji papir i potpis šta se dogovorilo. I onda naš premijer kaže, i mi mu verujemo da je tako, da se ništa ne menja, da neće biti potrebna kosovska dokumenta, da mogu srpska dokumenta, srpske tablice, da se neće naplaćivati carine, znači da će Euleks imati izvršnu ulogu, sve to mi imamo verujemo. Ali Hašim Tači juče sasvim drugo izjavio u Prištini. Kada se vi i ja, gospodine Vujiću, dogovorimo nešto, kada izađemo iz ovog studija, vi možete pričati jedno, ja drugo, ako nisu bile uključene kamere i nije snimljen naš razgovor, ili ako jednostavno ne postoji nešto što su na papiru, mi možemo pričati potpuno različite priče. Jednostavno, to je suštinski problem. I šta je drugi problem koji DSS je zamerao prethodnoj vlasti, pa evo zamera i ovoj vlasti, jeste to što ne postoji rasprava o ključnom problemu. To je jedan od dva... DSS je predložio da se obustavi skupštinsko zasedanje baš zbog situacije na Kosovu. Da, ali to je već bio predlog koji je bio posledica trenutnog stanja na terenu, ali DSS traži već peta godina, traži raspravu o Kosovu u skupštinskim klupama. Jednostavno, kako ispada?
jesu premijer, jeste predsednik, jeste vlada izabrana od strane naroda i ima svakav legitimitet da vodi spoljnu politiku, ali prosto o tim ključnim pitanjima koje se tiču ustavnosti i ustavnog poretka i državnog sistema naše zemlje, jednostavno mora da se razgovara na skupštini. Ako razgovaraju bez bilo kakve skupštinske odluke, onda to nije državna politika, onda je to politika vladajućih stranaka. A mi govorimo ovde o državnoj politici. Državna politika mora biti doneta i da se doneta u Skupštini, a da je sprovode vlada i ostali izvršni organi naše zemlje. Prosto ovde je jedan naopak sistem koji je doveo do, iskreno rečeno, velikih nepoverenja, do velikog prostora da dođe do različitih insinuacija, različitih dezinformacija, poluinformacija, poluistina i tako dalje. Jednostavno, kada bi se vodila državna politika, makar i parlament ne izglasao jednoglasno, ali je parlament izglasao kao vrhovni zakonodavni organ naše zemlje, onda je vrlo legitimna i odluka vlade da vodi takvu politiku, vrlo je legitimna i odluka predsednika i svih ostalih, i to je suštinski problem. Između ostalog, vi imate, evo danas u medijima pojavilo i pismo Srpske pravoslavne crkve, Svetog sinoda Srpskog pravoslavne crkve, gde oni jednostavno se protive trenutnoj politici. Imate dobar deo stranaka u parlamentu koje se protive sadašnjoj politici ili se bar imaju zamerke, možda se ne protive, ali imaju zamerke na sadašnju politiku prema Kosovu i Metohiji. Vidimo da Srbi sa severa Kosova protestuju danonoćno na Jarinju, protiveći se takvoj politici. Pa dajte da stavimo to pitanje, razmatramo. Jutro smo mogli videti... Ali čuli smo i premijera koji pred zadnji polazak za Brisel kaže Kosovo je oteto, mi moramo naći način da ga vratimo. A pa ako se mi pomirimo s time da je oteto, ono će i biti oteto. Prosto, ako je oteto, što nam traže onda da upregovaramo? Ako je oteto, oteto je, mi se tu više ništa ne pitamo, što bi tražili da dalje pregovore? Ako je njihovo, što od nas traže neke ustupke? Što traže da im damo nešto što su već uzeli? Prosto Matija Bečković je svojevremeno, još pre par godina, otprilike rekao na tu temu, interesantno je, znači ako je njihovo, što nam ga traže? Ako je oteto, što hoće da nam ga uzmu i tako dalje. Jednostavno, nije tu ništa gotovo dok mi ne kažemo da je gotovo. I tu je osnovni problem. Što negde ovi pregovori i osnovna ideja, i to se može čuti od mnogih evropskih zvaničnika, osnovna ideja je da se legitimizuje otimačina. E, mi ne smemo da damo legitimitet toj otimačini. To je problem. Jednostavno... Ali u isto vreme treba obezbediti bezbedan i normalan život onih Srba koji žive na Kosovu. Naravno, i to je posao države Srbije. Hoću da kažem, priča se o strategiji o Kosovu. I čujemo izjave, konkretno Milovana Drecuna, jutrošnja izjava da ne treba žuriti sa izradom strategije. A što onda država žuri sa implementacijom sporazuma Borka Stefanovića? Što se i tu ne sačeka? Opet da podsjetim javnost, Demokratska stranka Srbije je tražila od Ustavnog suda ocenu ustavnosti sporazuma koje je postigao Borko Stefanović. Što ne sačekaju odluku Ustavnog suda? A šta ako Ustavni sud kaže da su ti sporazumi protivustavni, a mi smo ih implementirali? Onda će se postaviti pitanje, a ko je odgovoran za to? Ili, recimo, da vas pitam, neko je juče izjavio, ili prekjuče, pardon, mislim da je premijer izjavio da Ustavni sud, ako proglasite sporazume neustavnim, onda treba da vrati i Kosovo u ustavni poredak Srbije. To nije posao Ustavnog suda. To je posao, znači, politike, to je posao diplomatije, na kraju krajeva, i drugih državnih organa, sve do krajnjeg onog pologa sile državnih. Znači, jednostavno, nije to posao Ustavnog suda, ali posao Ustavnog suda jeste da kaže da li je neki čin u skladu sa našim Ustavom ili nije u skladu sa Ustavom. Što ne sačekamo odluku Ustavnog suda, verovatno će ona biti brza, i onda nakon toga, ako kažu nije protivustavno, u redu, DSS će svakako pomoći da se reši. Ali takođe to je uslovljeno sa ovom pričom da mnogo od ovih pregovora Beograda i Prištine zavisi i da li ćemo dobiti datum za otpočinjenje pregovora za prijem u Evropsku uniju. A šta znači datum za otpočinjenje pregovora? Da li to znači da ćemo odmah posle tog datuma za godinu, dve, tri,
ući u Evropsku uniju. Ne znači. Znači, mi nećemo ući u Evropsku uniju u najboljem slučaju za 10 godina. A da ne pričam, naveo sam na početku emisije brojne razloge zašto uopšte ne treba da uđemo u Evropsku uniju. Ponovo postavljam ono pitanje koje sam više puta u svojim nastupima pa i u vašim emisijama govorio. Mi ne možemo da imamo put bez alternative. Mi moramo da imamo alternativu, a ta alternativa je da se okrenemo sami sebi. Pa Republika Srpska i predsjednik Republike Srpske je skoro javno rekao, mi imamo alternativu, naša alternativa je Republika Srpska. Okrenuli su se sami sebi. I onda odmah su prestale ucene. Odmah su prestale uslovljavanja prema Republici Srpskoj. Dajte da i mi izađemo iz tog klupka, iz tog kola neprestanih ucena i uslovljavanja i da se okrenemo sebi i sopstvenim interesima, da nas ne interesuju interesi Evropske unije. Jednostavno, mi moramo da budemo politički i vojno neutralna zemlja i to je ono što DSS već godinama priča, priča o političke i vojne neutralnosti. To je jedini politički i ekonomski izlaz iz ove situacije u kojoj se nalazi naša zemlja. Mi moramo da nalazimo partnere svuda, mi ne kažemo da ne treba sarađivati sa državama, članicama Evropske unije pojedinačno, ali sa Evropskom unijom ne treba sarađivati. Zašto mi ne bismo mogli da sarađujemo bilateralno sa Holandijom, sa Francuskom, sa Nemačkom, sa bilo kojom Austrijom i bilo kojom drugom državom? Ne moramo da sarađujemo sa evropskim institucijama, ne moramo da sarađujemo sa Briselom. Jednostavno, okrenemo se tim državama pojedinačno, okrenemo se drugim partnerima u svetu, prosto i ekonomija se polako seli sa zapada na istok, glavni ekonomski tokovi su sada više ne između kontinenta na obalama Atlantskog okeana, znači između Evrope i Amerike, već glavni tokovi ekonomije, trgovine i svega su na obalama Tihog okeana, znači između Amerike i Azije. Prosto se bojim da mi ne pratimo dovoljno te tokove. Zemlje BRICS-a, znači Rusija, Brazil, Indija, Kina su zemlje koje imaju sjajan ekonomski rast, u neverovatnoj su ekspanziji, a nisu članice Evropske unije. Nisu članovi ni jedne unije, ni jedna od tih država. Jesu to velike države, jesu to moćne države sa velikim brojem stanovnika, ali pojedine od njih su bili sinonimi za siromaštvo do skora. Sinonim za siromaštvo je bila vrlo često Indija. Favele brazilske su bile poznate po tome. Danas su favele brazilske više turistički motivi i atrakcije koje se obilaze, a manje su naselja siromaštih. Jednostavno, svet se menja. I ako mi slepo gledamo u samo jednu tačku, pritom teško dostižnu, teško da ćemo ući u te svetske tokove i prosto mislim da mi moramo podhitno da menjamo politiku i da odustanemo od politike evrointegracija i da se okrenemo sebi i politici državne i vojne neutralnosti. Gospodine Starčeviću, da se malo vratimo i domaćim temama, tako kažemo, u Skupštini je juče raspravljeno o zakonu po kome lokalne zajednice ne mogu da imaju vlasnički udeo u medijima. Ali takođe smo mogli vidjeti veliko upiranje da Studio B ipak opstane i pored toga. Vidite, ja mogu lično svoj stav da kažem prema tome da je i to politika dvostrukih aršina. Ne možete vi jednu... Jer je veliku primetbu stavila misija OEBS-a baš na taj segment. E pa upravo ja ono što kažem, ne mogu nama iz Brisela, iz Ženeve, iz Ciriha ili gde god je sedište nekog sektora tih međunarodnih organizacija da nam kažu kakva je situacija u televiziji Jagodina. I ne mogu da upravljaju sudbinom ljudi u televiziji Jagodina, ili ne samo u televiziji Jagodina, Ćuprija ili bilo kojoj drugoj lokalnoj televiziji. Drugo, ne možete doneti zakon koji će važiti za 99,99% lokalnih televizija, a za jednu neće važiti. Ili za dve. Jednostavno, ni to nije u redu. Prosto, ja smatram i protivim se takvom zakonskom predlogu. Smatram da treba podržati lokalne TV stanice, da ljudi treba da budu informisani o lokalnim temama, da su se ljudi mnogo opteretili, čak i prezasitili tim krupnim državnim temama, a jako je bitno što se dešava na lokalima. Uostalom,
svi smo svedoci da se u lokalnim sredinama dešavaju velika pomeranja nakon izbora, da ima tu puno i dobrih i interesantnih situacija i onih naravno loših i neprijatnih. Jednostavno, lokalni mediji treba da zadrže tu ulogu informisanja ljudi o lokalnim temama. Na kraju krajeva, kako bi bilo ko u Jagodini koji je nešto uradio, da li je to pesnik, je napisao zbirku pesama, da li je to književnik, da li je to slikar, da li je to učenik koji je napravio odlično postignuća, kako bi mogao da prezentuje, da li je to neka škola, bilo koja druga ustanova, da prezentuju svoja postignuća, svoje uspehe u radu, ako ne postoji lokalna televizija. Državne televizije to ne zanima. Ali narod neke lokalne zajednice i tekako zanima. Ja sam siguran da građane Jagodine zanima kakva su postignuća neke škole, kakva su postignuća centra za kulturu ili nekog muzeja ili nekog bilo kog svog pojedinca, sugrađanina. Jednostavno, mislim da lokalne televizije treba da postoje i da to nije takav namet na lokalne budžete i da sa dobrom organizacijom lokalne televizije mogu i treba i moraju da prežive. Gospodine Starčeviću, da se okrenemo malo i da kažemo ovim našim lokalnim temama. Jagodina, pored toga što se godinama unazad priča o njoj kao turističkom, sportskom, univerzitetskom centru, evo sad je došli do toga da će Jagodina i taj industrijski segment da zaživi. Imamo dva italijanske investitora, znači Andrea Confezioni, sad je potpisan i ovaj ugovor sa kompanijom Aunde, takođe iz Italije, a takođe i pre par dana bio je tu i ruski investitor. Vidite, loša ekonomska situacija u Srbiji je nas u Jagodini naterala, naročito političke partije koje su u parlamentu, da se dogovorimo, da radimo zajedno i svi da učinimo sve kako bi se ta kriza u Srbiji što manje osetila, ne može da se ne oseti, mislim, to je jasno, ali što manje osetila u našem gradu i da bi je što manje osetili naši sugrađani. Najvažniji posao koji ovog puta se radi, nažalost, to bi mnogo već, u većoj meri i mnogo sistematičnije trebalo da radi država, ali eto, mi smo se dogovorili, imamo naš nastup, da kažem, jagodinski, jednostavno tražimo potencijalne partnere, investitore, napravili smo i opremili jako dobru industrijsku zonu. Ta tri partnera koje ste pomenuli, jedan projekat je pri kraju i vrlo brzo će krenuti sa radom, ostala dva će krenuti takođe s radom, ja se nadam, sledeće godine, u drugoj polovini. Međutim, tu nije kraj. S obzirom na socijalnu situaciju, na nezaposlenost u Jagodini, mi smo pričali o tome da je negde oko 11.000 nezaposlenih u Jagodini, nama trebaju bar još 6 takvih partnera da bismo tu neku socijalnu i ekonomsku situaciju u Jagodini sveli na optimum i kako bismo mogli da kažemo zaista da je Jagodina jedan grad u kome vlada socijalni mir, nema socijalnih tenzija i ljudi žive od svog rada. I opet da se vratim na onu globalnu temu, eto, to je način kako bi i Srbija mogla da sama sebe uredi, ne treba nama Evropska unija, ali neki principi po kojima su uređene države Evropske unije, mi treba da ih iskoristimo, ali ne treba niko da nam pomažemo, možemo sami da se uredimo na način koji će biti optimalan, efikasan i koji bi učinio da svi živimo ekonomski bolje, stabilnije i mirnije. Jednostavno, mislim da je to glavni zadatak u narednom periodu rada lokalnog parlamenta, rada svih nas u lokalnom parlamentu i jednostavno moramo da nastavimo da tražimo partnere i da našu industrijsku zonu zaposlimo, odnosno da nađemo još jedno 4-5 investitora i time smanjimo velike, zaista velike socijalne tenzije u smislu nezaposlenosti, jer još uvek je velika i u Jagodini i u Srbiji. Gospodine Starčević, evo, emisija se približila kraju. Šta građani Srbije i Jagodine mogu očekivati od 2013. godine? Pa vidite, ja bi građanima Jagodine poručio da će 2013. godina po svojoj prilici biti još jedna jako teška godina i u političkom, i u ekonomskom, i u socijalnom, i u svakom drugom smislu. Zaista teška godina, možda čak i teža od ove prethodne. Ali ono što bih im poželao u 2013. godini jeste pre svega zdravlje, jer
kada su građani Srbije i Srbi zdravi, onda su oni i sposobni da izađu na kraj i sa najtežim situacijama koje zadese neku naciju. Uostalom, nas je život i istorija i bliža i dalja naučila toj sposobnosti da se i u gotovo nemogućim situacijama snalazimo i da iz takvih situacija izlazimo čak i jači, sposobni i bolji. I prosto, eto, to ako ne bi nešto u 2013. godini građanima Srbije poželo, poželo bih im pre svega zdravlje. Gospodine Starčeviću, ja vam zahvaljujem na ovoj emisiji i nadam se da ćete vrlo brzo ponovo biti naš gost. I ja se nadam, hvala i vama, prijatno. Poštovani gledalci, bila je ova emisija Termin televizije Jagodina, a naš večerašnji gost bio je gospodin Života Starčević, predsednik gradskog odbora Demokratske stranke Srbije u Jagodini. Želim vam prijatno veče, ostanite i dalje uz naš program.